Ona uspešno vodi organizaciju Da se zna koja pomaže LGBT populaciji u najtežim situacijama. On je angažovani mladi aktivista, aktivan u različitim vrstama umetnosti. I jedno i drugo su agilni borci za manjinska prava sa ciljem podrške na koju se uvek možete osloniti. Takođe, imaju i, odnosno njeni televizijski dueli su neretko ulazili u trendi na YouTube-u, a mnogi se i dan danas prepričavaju. Tako je. Sa nama večeras Ana Petrović i Matija Stefanović. Dobrodošli. Dobro nam došli. Evo, Ana, ajde odmah da krenemo, da pričamo malo o publikaciji Stvarnosti za duge. Pa kako si uopšte došla na ideju? Publikacija Stvarnosti za duge je zapravo monografija, odnosno jedna grupna priča sastavljena iz različitih delova, različitih aktera. Ideja je bila da nekako, budući da taj naš izveštaj koji svake godine objavljamo i koji je važan dokument, koji zapravo beleži sve moguće incidente koji su se dogodili u kvir zajednici, od teškog nasilja, diskriminacije, govora mržnje. I stekli smo utisak da se to uvijek nekako svede na statistiku, ali međutim to nije nikako moguće tako posmatrati. To su stvarne osobe sa stvarnim iskustvima koje su neretko jako teške. I ideja nam je bila da kroz tu monografiju prepričamo neke delove, fragmente, možda sećanja, na neke situacije koje su nas u životu mučile ili na neki način i dalje prate, svakako pratile. Tako da smo izabrali nekoliko priča, jedno 14. Trebalo da ih bude i više, ali potpuno razumljivo da kada se sve stavi na papir, neki ljudi, neke osobe nisu spremne da to bude objavljeno, naravno sa slikom. Mi smo želeli da to bude objavljeno uz sliku, jer je ideja cijela na kraju krajeva osnaživanje, da pričamo o svojim iskustvima na način na koji je to, da kažemo, razumljivo i na način na koji ćemo lakše približiti širom društvu šta se to u stvari dešava. To su svakidašnje, svakodnevne situacije. Ne samo ono što ekstremno možemo da vidimo i što nekako dođe do šire javnosti putem medija, nego i na dnevnom nivou mnogo toga što prođe i ispod radara u stvarnom životu. Tako je. Zato što do medija, do javnosti dolaze uglavnom najteži slučajevi. To su slučajevi kao što su, na primjer, teška politička brutalnost iz februara, teška politička brutalnost iz 2022. godine, koje takođe se desilo u sred bela dana kod Palate Albanije, takođe policijski službenici, jel? Onda neke situacije sa Europrida, kada su četvorice naših kolega iz Albanije bili prebijeni maltene ispred stadiona Tašmajdan. Takve stvari dođu u medije i naravno i treba o tome više da se govori. Ali ne dođe u medije jedno iskustvo našeg kolegi Milana koji je pripričao jedan utisak svog detinjstva, što je odlazak na rođendan, koliko je teško otići na rođendan kada si kvir dete, znači to je cijela logistika. On je to jako dobro opisao, doći ranije, biti neprimetan, gledati da ne privlačiš pažnju ili, na primjer, iskustvo jednog našeg prebroditelja koji je zaključio da je bio hrabri sa 18 godina. Kada je mogao da farba kosu u belo, da nosi roze stvari, ne znam, šorcu leopard dizajna, a sada nosi kačket crno i u javnom prevozu gleda da se ne ističe. To sad ovako zvuči nabacano, ali to zapravo priča o jednom životu koji umjesto da postaje sve slobodniji, iako smo autovani, iako smo osnaženi, umjesto da postaje sve slobodniji, zapravo počinje polako da se uobličava u neku zatvorenost. A kako su ljudi reagovali na tvoj poziv da ispričaju svoju priču? To nije bilo ni malo lako, to su neka lična iskustva, opet se nekako ide u traume neke iz detinjstva. Tako je. I u neke koje su bliže sadašnjem vremenu, neke su... Mislim, zapravo ideja je bila da se to podeli na nekoliko segmenata. Detinjstvo, vršnjačko nasilje, neke situacije iz porodice, neke situacije diskriminacije na poslu, eventualno i u stvarnom nekom, kako kažem, emotivnom životu, pošto naravno da i tu dolazi do velikih problema. Ali ovako smo na kraju izabrali iskustva koje su prosto dobro opisala to kako neka situacija za tebe koja je gotova može da traje ceo život. Znači, jedan utisak koji ti nikad ne izgubiš zapravo je da
budući da se mi ipak kao organizacija bavimo pitanjem bezbednosti, kako to utiče na naš svakodnevni osjećaj bezbednosti. I skoro svaki od naših ispitanika i ispitanica su rekli da se oni nikada ne osjećaju u potpunosti bezbedno. Da ako se i osjećaju bezbedno, da su to kratki fragmenti nekih sigurnih sredina, kao što su nekakvir mesta gde dođeš svakako da se opustiš, pa si još okružen ljudima iz zajednice i zaista se opustiš, ali kada im postaviš to pitanje, oni kažu da li to su fragmenti. Ti već posle toga izađeš na ulicu i pomisliš. Postoji razlik između, da kažem, moje generacije i Matine generacije, gde smo mi navikli da idemo sa tim, da ulica nije bezbedna, da na poslu ne treba da se autuješ, da u porodici izbjegavaš u širokom luku takve teme. A mislim da je to sada sa mlađom populacijom, da su hrabri i da im je lakše, ne naravno svima, ali nekako da hrabrije biju te bitke što se tiče od samog autovanja pa nadalje. Šta bi ti rekao, Matija, kakvo je tvoje mišljenje? Eto, baš kada govorimo o toj generacijskoj razlici, i ti si neko ko vrlo otvoreno govori o pravima, jeli, o slobodi. Koliko je važno danas da se bude hrabar i nekako iskren prema sebi i okruženju? Ja mislim da svaki put kada ovako gostujem na televiziji, kada ja bivam tako hrabar i kad gostujem i kad govorim o svojim iskustvima i kada bivam tako slobodan da govorim u ime drugih LGBT ljudi, ja mislim da svaki put pokušavam sebi još jednom da dokažem da ja to smem i da se ja ne plašim, ili čak i ako se plašim, da me taj strah neće paralisati. I mislim da je najhrabrije od svega u stvari priznati sebi da se plašimo, jer živimo u zemlji u kojoj živimo i strašne stvari se događaju. I Ana je pomenula kratko i naše podatke, naše izveštaje koji analiziraju zločine iz mržnje koji se događaju u našoj zemlji, koji svedoče o tome. I onda ova publikacija je u stvari nekakav pokušaj da se sve to prikaže na jedan topliji, ličniji način, jer to nekako ipak dopire do ljudi, nažalost, mnogo lakše nego nekakvi tamo brojevi. Tako da, ne znam, rekao bih da svakako svaka sledeća generacija jeste hrabrija. Ja kad vidim, na primjer, nekoga koje, ne znam, evo ja imam 26 godina, kad vidim nekoga koji ima 16, ja se oduševim. Šta sve ti klinci smeju i setim se šta ja sve nisam smeo sa 16 za početak da se autujem, pa ni samom sebi, a kamoli nekom drugom. Onako, bude mi toplo oko srca i bude mi drago, jer je to, ja to vidim kao nekakav dokaz da se ipak neke stvari pomeraju na bolje, čim neki klinci ranije imaju hrabrosti da budu svoji. Jesi ti, izvini Đole, jesi ti pisao sada za ovu publikaciju? Jesam, napisao sam i ja. Kako si se osjećao u tom susretu sa prošlošću? S jedne strane, pa to sam već ispričao 6 puta na nekim drugim mestima, s druge strane, svaki put kada to prepričavam, ja sam konkretno pričao o tome kako sam se u stvari autovao svojoj porodici, što je meni bio najveći izazov, na mnogo načina i zapravo najviše sam se plašio da će me porodica odbaciti. U suštini za prijatelje sam bio manje više siguran da neće, a za porodicu nisam znao šta da mislim, pogotovo zato što i o tome sam pisao i u priči, da sam bio u stvari preplašen iskustvima drugih ljudi. Jer kad me Ana zvala da napišem i ja nešto, i inače kada me neko pozove da sad ja nešto pričam o nekim svojim iskustvima, meni je uvek malo neprijatno jer ja nemam nekakvo tragično iskustvo i nemam, i uvek se osjećam da zauzimam prostor nekome ko je proživeo neke stvarno užasne stvari zbog svoje seksualne orijentacije ili rodnog identiteta. I onda sam ja odlučio da u stvari pišem o tome kako sam bio preplavljen pričama drugih ljudi koje su izbacili iz kuće, kojih su se odrekli, i onda sam zbog toga u stvari ja toliko strahovao da se autujem svojoj porodici. Oni su, ispostavilo se na kraju, bili uvređeni što sam ja uopšte pomislio da bi oni mene odbacili. Mislim, naravno, posle smo mi mnogo radili na tome da oni sve to razumeju i prihvate, ali da, posle me stvarno bilo sramoto što sam uopšte pomislio da bi moja porodica tako nešto uradila, ali to je upravo došlo iz iskustava gomile ljudi za koje je to
odbacivanje od porodice stvarnost. I to, ako smijem da se nadovežem samo kratko, tu je zapravo, na primjer, bila moja motivacija da ga zamolim da piše o tome, jer to je sad taj užasan osjećaj straha i nebezbednosti koji uopšte tu nije pripadao, ali koji je postao primat i koji je postao najdominantnije osjećanje u nekoliko godina Matijinog života. To nije trebalo nekoliko dana, nego nekih 5 godina. A mi u publikaciji imamo i priču koja je naravno trenutno u sudskom procesu. To je naša preproditeljka i prijateljica koja je tokom 4 godine svog gimnazijskog školovanja na času srpskog jezika i kulture, gde mislim nema mesta zapravo takvim pričama, svakodnevno slušala propovedi o tome da je to bolest, da se to leči, da takvi ljudi kvare tradicionalnu srpsku porodicu. Taj profesor i dalje aktivno predaje, taj profesor, iako on nas naravno krivi kako ga zli gej lobi, pokušava da ga uništi, on zapravo i dalje to radi i dalje to govori svojim učenicima, a i postoje podaci i o teškim posledicama njegovog takvog govora. To je, na primjer, isto jedna od priča zbog koje, na primjer, ta naša tada preproditeljka, sada koleginica, se nama javila jednom jako potresnom porukom pre nekoliko godina da je trpela to 4 godine i sada, 4 godine kasnije, ona i dalje svako jutro, to je neretko, svako jutro pomisli da, bolesna sam. A kako se izboriti sa tim? Tu nema, čini se, nekakve sistemske podrške? Sistemska podrška u ovom trenutku se svodi na to da se traži individualna podrška. Znači, vi možete individualno potražiti pomoć psihologa, psihijatra i tako dalje. Ono što nad čime mi nemamo kontrolu je to šta ćete vi u tom procesu dobiti. Često se dogodi da dobijete upravo tu dodatnu diskriminaciju i zapravo jedan užasan tretman koji poručuje to isto, da se to leči. To i dalje postoji i nama dolaze i takve prijeve. Mi u ovom trenutku na tome ne možemo da radimo, iako se spremamo da nekako uđemo i u taj, ali mislim da će to biti onako jako velika borba, budući da neki od tih stručnjaka rade i u državnim institucijama, neki imaju privatne prakse. Ono što je bila i na kraju krajeva ideja monografije je da o tome govorimo na način na koji se vidi da to nema veze sa nama. Znači, nismo mi ti koji smo problem i nismo mi ti koji smo bolesni, nismo mi ti koji kvare dinamiku jednog društva ili unižavamo tradiciju ili na bilo koji način štetimo svakodnevnom životu pojedinca. Mi se stalno borimo da podsjetimo da ta tolerancija je prva stvar koja čini jednu porodicu, briga i toplina. Znači, nemoguće je da nečije odbacivanje, izbacivanje, odstranjivanje života predstavlja tradicionalnu srpsku porodicu. Na kraju krajeva, da li treba da raspravljamo posle 20, 34 godine zapravo o tome da to nije bolest i da to ne, to je to lično svojstvo koje nije naučeno, nije naručeno i da je to nešto što je najnormalnije i što treba prihvatiti i na kraju krajeva na jedan način negovati. Kad kažem negovati, pružiti podršku. Jer valjda je ta podrška suština tog našeg društva koje se izdaje za neku vrstu sigurnosti i topline i porodičnih vrednosti. Evo, kad smo kod podrške, da li stvarnost iza duge ohrabruje one koji se osjećaju sigurno u sredini u kojoj žive ili oni koji tek treba da se autuju? Pa, i jedne i druge. Zapravo, Uneta pitala kako je izgledalo intervjuisati naše prijatelje i preroditelje, koji su takođe preroditelji. Mislim, naši prijatelji su takođe i preroditelji. Nije bilo lako. Nije bilo lako skupiti to sve na jedno mesto. Moja ideja je bila da ja sa svakim obavim intervju, ali da ne citiram doslovno, nego da tako kako sam ja to slušala, zapišem u priču. I zaista nije bilo lako, zato što neke rečenice vam se prosto nekako onako počne da se vrte po glavi. Nikad nisam do kraja siguran na svom poslu. Po prvi put shvatam da radim u sredini koja me prihvata. Postoji minijaturni tračak nade da za neke druge mlade ljude neće postojati dan kada će ući u učionicu i slušati takve priče. I tako sad dalje da ne nabrajam. To je zaista bilo izazovno i
kao što je Matija rekao svaki put kad pričaš o nekom svom iskustvu, koliko god da si osnažan i koliko god misliš da si ga prebrodio, u tom trenutku ti se vraćaš u tu situaciju. Naprimjer, ako se setimo da u trenutku kad nismo bili outovani i smo se družili sa nekom grupom ljudi, sada 10 godina kasnije sretneš nekog iz te grupe, ti dalje ne znaš da li si spreman da to pomeneš, da li će oni to pomenuti. Postoje načini na koji se jako lako vidi krhkost jednog ohrabrenja. Ali da, ono bi trebalo da ohrabri pre svega ljudi koji nisu govorili o svojim iskustvima da govore. Jer sve što doživiš na taj način iz domena člana 54, ako se mi bavimo, odnosno znači nekog napada motivisanog mržnjom, nije naša krivica, zasluga, daleko je neopravdano i to je kažnjivo delo. I mi to tako moramo da posmatramo. To sad zvuči užasno surovo i užasno plastično, da ti kada nešto najteže moguće doživiš, još moraš da budeš i borac u svemu tome, ali to je, nažalost, istina. Što više prijava, što više slučajeva, što više pravnih procesa, to više diže, kako da kažem, važnost tog člana 54a, stavlja ga u poziciju da se taj pravni mehanizam koristi i da se već jednom razume da se to odnosi na one koji to čine. Znači, pretpostavljena seksualna orijentacija, rodni identitet ili bilo koje lično svojstvo nije krivica, nego je krivica u onome ko u tome prepozna motiv za mržnju i učini nešto strašno. Ja bih samo iskoristio priliku kad smo već pomenuli prijavljivanje incidenata motivisanih homofobijom i transfobijom našem udruženju. Da napomenem da se nama incidenti mogu prijaviti i anonimno i da prijavljivanje incidenta ne znači da se automatski pokreće tužba, da se aktiviraju nekakve relevantne institucije. Nama znače i incidenti koji ostaju anonimni i sa kojima se neće ulaziti ni u kakve procese, jer vrlo često se nama jave ljudi i kažu, eto, ja samo želim da vam ispričam, ali molim vas, nemojte da kažete policiji. Mi svakako ne radimo ništa ukoliko to naš preporoditelj ili preporoditeljka ne želi. Nama su izuzetno važni prikupljeni i anonimni incidenti, incidenti sa kojima se ne ulazi u proces, zato što oni svi ulaze u naše statistike i u naše izveštaje, a oni su zapravo jedini izvor informacija, jedini sistematizovan pregled incidenata motivisanih homofobijom i transfobijom u Srbiji. I iz toga su izuzetno važan i zagovarački alat i dokaz da se to dešava i da je to stvarnost, jer nigde drugde ne postoji dokaz da se zločini iz mržnje dešavaju. Mi svi to znamo, ali takođe to nigde ne stoji, osim u našim izveštajima. Htela sam da vas pitam, zbog čega je taj čin outovanja sam po sebi toliko važan? Zato što je osnažujući. Mi to ne možemo da nekako najbolje objasnimo, pogotovo kada razgovarate sa nekim ko nije outovan. Ali onog trenutka kada ti to izgovoriš prvo, da li je to prijateljima ili porodici, stvarno to je onaj trenutak kada ti zasigurno znaš da ne treba da imaš problem sa svojom seksualnom orijentacijom, rodnim identitetom. To je onaj trenutak kada, ne mogu da kažem da tad ti prihvatiš sebe, ali tada priznaješ sebi da si spreman da se boriš za svoje pravo. Jer to je na kraju krajeva jedno osnovno ljudsko pravo. Jedan čin koji deluje tako nebitno i koji je tako, eto, nekako usputan, kao autovaću se, pa tek onda kreće. Da, tek onda kreće, ali kreće jedna potpuno drugačija vrsta odnosa prema sebi, za početak. Autovanje nije lak proces, autovanje je u našoj zemlji nesiguran proces. Teško je savjetovati mlade ljude kada da se autuju. Mi najčešće kažemo da je to kada se osjetiš sigurno na nekoliko načina, a to je znači, da kada dobro preispitaš situaciju u svom domu, u svom društvu, na kraju krajeva kada imaš možda ekonomsku sigurnost, zato što to dosta menja stvari. Da. Ali zapravo mislim da i do svake osobe koja treba da se autuje, jako važno da bude samouverena u taj čin, da ovde ne bih sada, da ima raznih i teških porodičnih priča, ali ima priča i kao Matina, pa ću, eto, pozvaću se na nju. Ako je neko siguran u sebe i na siguran način to predstavi, teško će svaki roditelj koji je normalno roditelj i voli svoje dete, u tome vidjeti nešto loše. Roditelji prepoznaju sigurnost kao neku vrstu zrelosti svog deteta i često im to znači.
Znači, prosto svaki roditelj koji vidi svoje dete nervozno, nesigurno, koje se povlači, a to su neke od situacija preautovanja, da ti želiš da se udaljiš od porodičnog okupljanja, bilo kakvog boravka, razgovora o svakodnevnom životu, roditelji u tome vide neku opasnost. Onog trenutka kada mi to prvo samo sa sobom prebrodimo, a kasnije sa njima i kad kažemo i kada smo sigurni u to, bez, kako da kažem, nekog, ajde, možda dramatičnog, ali nije sad važno na koji će se način to desiti. Sigurnost u svoj izbor je uvek važna i mislim da to roditeljima i široj okolini, naravno, šalje jednu poruku da s tim nema kompromis. Matija, da ti pitam, a kvir kultura, ali ima više izložbi romana, generalno društvenih dešavanja, da, publikacije? Srećemo se i predstave u kojoj... Pa mislim, da, zapravo u Beogradu i u Novom Sadu postoji kvir kultura, postoje kvir mesta za izlaske, postoje kvir umetnici koji se bave različitim umetnostima, od izložbi do romana, do predstava. Dakle, imamo jako bogatu drag scenu. Toga svega, jel, nema u drugim mestima i to je veliki problem, zato što kad ne postoji kvir kultura, onda ne može oko te kulture ni da se formira zajednica i verovatno je i malobrojna i ljudi su više uplašeni u drugim gradovima. Ali da, u Beogradu i u Novom Sadu svakako da. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju večeras u Trećoj smeni i želim vam još mnogo, hajde da kažemo, i lepih priča koje ćete u vašim publikacijama u budućnosti objavljivati. Hvala. Hvala mnogo. Hvala vam.